Ne zanimaš. To si ti, tako si mi Zemaju isto radio. Ma ne, ma ne, nije lago. Ovo, boli mene, kure. Ti si sve ovo pa radila i ti si sa mnom. Viš kako se okrećeš, nemam šta da mi kažeš. Nema, neće pričam s tobom. A šta sam ja ne, uradila? Ja si mi rekao da si poljubiš ovdje bliče, sam bukla. Šta je, bre, beži. Pa sam bukla ja tad. Beži, radi što ćeš, be, ne zanimaš. A što lažeš, brate? A ne zanimaš. Što lažeš kad si mi to rekao? Što, brate, lažeš? Ne sećam se. Nemoj da mi plaćeš, ne želim da komuniciram s tobom, druži, to je to. To je to. Ti si bre, znaš koliko si ti lagao me? Tako, tako. Znaš ti koliko si ti mene lagao? Ti si mene lagala, druže. Zašto? Ti si mene lagala. Voliš dečka, voli ga i dalje. Ne, ne. Pa nema ti priče više, nema. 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 Pa šta si meni sve rekao? Nema. Šta si meni sve uradio? Nema, druže, ispadaš, druže, da si ovdje zbog realitija. Si mi rekao, pa ćeš vidjeti se Maja. Pa bezi bre, ti Maja, teres u pičku mater. Jeli, pa si mi rekao to? I ti Maja. O, opet se vraćaš, dobro... opet se vraćaš na stvari koje su prošle. Koje su prošle? Koje šta? Znači tebi se dolaziš sviđa. Javno, govoriš da te voliš više. Neću da budem, ne mogu. Ti si rekao javno da ti ne se mogu sviđa. Psihički da budem u vezi, neću okay, da. Okej, nećemo biti zajedno nikad. To je to. Veruj mi da nikad. Al šta hoćeš od mene, druže? Da prestaneš da lažeš, bre, da prođeš od mene. Ne da lažem, da brate, ne, šta ne sećam. Ti kao ja ću budem voditelj za toga to. Pa ti si to rekla. Ja rekao da hoću rekla. Da radim u marketingu. Hoćeš da radiš, ti si rekla. To sam rekla. To si rekla. Đedović ti obećao, tako si rekla. To sam se sprdala. Ti dolaziš i pričaš te gluposti. Sve to sprdnjate. Ne, nego obraćaš na mene da me jebu ovde svi. Pa ja znam šta ti radiš. Radiš to, ti si to, ti si izazvala. Ja da više se s ljudima svađam, vređam, neću. Ja sam komentarisala dva meseca. Šta se ti pališ? Ti skačeš ovde, vređaš sve. Druže, svi... Boli mene uvo, neću da, ja, tak, više, ja neću, ja, ja sam psihički loš, ja neću da budem, nisi, hoću sam da budem. Znači, meni ne treba. Znači, evo vidiš da ti hoćeš da budeš. Hoću sam. E, ti posle, hoćeš, pa, tako, a ne ja. E, tako. Ne ja, tako. Ti hoćeš da posle budeš ovoga komentator. Ja. Ne, posle ovoga ja. Vidim kako skačeš. Ti si rekao, ne. Ti si rekao, sedu na radio, nemojte da glasim. Pa ne mora, ja sam rekao to. Hoću da izađeš kako si ovde na svaku na temu koju? Danas. Na koju? Da, na svaku. U svakoj sam priči ja bio. Ti bio u svakoj priči. A Šaj i Miona, u kojoj si priči bio kad su bili Šaj i Miona? U toj, ja sam u toj priči. U kojoj si ti priči da. Bio? Objasni mi kako si bio u priči. Kako? Ja nisam komentarisao. Vidiš kako ne možeš sa mnom, kako ne bez možeš bre, ne, ne stvaraš me, druž. Kako ja to ne možeš bre, samo vidi sad blej, s kim hoćeš mene, ne zanimaš. Ja sam uvek blejala s kim ja ću a sam, ti si preterivao granicu. Ja sam idem, uživam ovde, niko mi ne treba. Ti se ljubiš na blej, bre, sa ženom, bro, 50 godina. Niko mi ne treba, druže, čao. Pa ti hoćeš da budeš sam. Ne treba, ne treba. Onda ustaneš i kažeš, ja hoću budem sam. Reći ću i to, kad dođe sutra petak, reći ću, hoću da budem sam, neću, imam, ne mogu da budem s tobom, iz tih tvojih razloga i to je to. Danas. Jel ti lakše? Što nisi rekao? Ne zanimaš, neću se raspravljam, ne mogu. Što nisi rekao? Šta je? Šta je bilo, pičkice? Što nisi rekao to, bre? Beži, bre, smaraj. Jeli, što ti obraćaš? Ne smaraj me, druže, ne smaraj. Jeli? Ne smaraj me. Što obraćaš to? Ne smaraj me. Što obraćaš temu? Onda? Rekao sam ti da me ne smaraš, neću, da želim tu s tobom komunikaciju, kontakt. Što sam da sam tu rekao da ja tebe ne volim? Pošto sam ja nasilnik, ti idi sad. Ti jesi nasilnik. Ajde, evo, beži. Ja ti sad opet kažem. Ajde, beži onda od mene. Jer znaš šta si mi radio. Ajde, beži od mene. Ja znaš šta si mi radio. Okej, okay, beži od mene, bre. Nije prvi put. Okej, baš, baš. Što se ne setiš toga? A? Što tebi stiže u pitanje kako trebaš se ponašati prema devojci? A? Jeli? Što? Više neće nikad. Nasilniče. Neće mi stizati nikad više. Nasilniče koji se ne kaješ. Beži bre tamo, beži bre tamo. Nasilniče na tebe. Neće me niše, brate, ne dotiče me tvoje više. Ti se ne kaješ. Ne dotiče. Što si glumio žrtvo sad i kao počeš da plačeš kad si sad tako? I ja počeš da plačem. Ja. Što si bili kao jadan, za malo će da zaplače ti se. Pa zato što znaju kakav sam ja, kakva si ti, druž. Što nisi napravio tužnu facu? Kakav sam ja i kakav si ti, brate. Što nisi napravio tužnu facu, jel? A? Ne. Što praviš tužne face? Ajde, zaobiđi me, bre. Jeli? Jeli? Zaobiđi me. Pa nemaš odgovor, bre. Pa zaobiđi me, ne zanimaš. Kako dođemo na moje? Pa ne zanimaš. Pa ti hoćeš da budeš sam, ti mene si te dostaviš, bre. Pa ne zanimaš. Pa si me prebio zbog toga. Ja te prebio. Prebio si sram. Mi, ko pičku si me prebio. Sram te je bilo. E, sad ti kažem, ko, evo, kunem ti. A, šta? Vukao si me. A, ba, plaći malo. Neću da plaćam. Beži, bre. A što nećeš da slušaš? A beži, ne zanimaš. Vukao si me od La Fontane do WC-a. Baš. Bacio si me na ljubičasti trosek. Bezi bre, smaraš, druže. Da, da, pa tako smaraš. Je. Pa tako. Smaraš, druže. Neću da budem s tobom više, brate, džabe ti. Ne pokušavaj. Neću da komuniciram s tobom. Možda komuniciraš svaki. Neću, beži bre. Slušaj me ovako. Beži bre. Ne nećeš da komuniciraš. Neću da ne, nego nećeš prestat ćeš da lažeš, da praviš od mene ovdje budala. Beži bre od mene. Vidiš kako si nasilnik. Beži. Kako me sad neko? Beži bre. Da, nasilniče. Pomeri se bre, smaraš. Šta je bila?
Beži, bre, psihopat, to ide leči se. Idi leči se, bre. Beži od mene, čoveče. Šta je bilo? Idi leči se, bre. Nisi još rekao šta si trebao da kažeš. Idi leči se, bre, druže. Praviš, bre, budala ovde od mene. Beži, bre, ti si sama budala. Sama si sebe napravila. Ja sam budala, ali ti si leči od mene. Da. Ti si usto rekao, šta nisi rekao, ja hoću budem sam. Ma daj, bre, odjebi od mene. Odjebi od mene. Odjebi. Da ja hoću budem komentator, ti ideš i pričaš, bre. Ti si komentar, ti hoćeš, ti to. Jesi plakala, braniš mi, hoću ja da komentarišem. A ja sam čutila dva mjeseca, mi je bilo bitnije da budem s tobom. Pa što ne čutiš i sad, kad sam ti rekao? Što mi nisi rekao da čutiš? Jesam ti rekao da čutiš? Nisi mi rekao. Rekao sam ti da ne mogu da izdržim ovo. Rekao sam ti, nemoj da se svađaš ljudima. Rekao, pa sad ti možeš na svoju, ti i ja. Ne želim više da budem s tobom, da se pričam. Nećeš biti sa mnom nikad. Pa normalno da neću. Pa nećeš jer si pička. Jer, evo, Lakiću, sad mi je rekao da on hoće da bude sam. Ne ja, nego on je to rekao. On je to rekao. Posle ovih stvari hoću. Pa hoćeš, jer si pička. Jesam. Da, i nasilnik. Pička. Eto, nasilnik. Jesi. Jesi, to si ti, brate, pička. A što mu govoriš da je nasilnik, kao će budeš njim? On je trebao samo da kaže da se kaje zbog toga što uradio, ja nikad ovo ne bi rekla. Nije, rekao mi u facu, ne kajem se, boli me kurac. Kao što si ti meni rekla, rekla si mi, ne smeš Janjušu ništa da kažeš, i ja sam se sprdo. Posle toga! I ja sam se sprdo. Ma i ja sam se sprdo, ne zanimaš. Ne zanimaš. Nemoj da mi se obraćaš. Znači ne kaješ se. Ne obraćaj mi se. Jesi kaješ? Pa kajem se, ali ne obraćaj mi se. Hvala. A što sad ono kreće? A tek ćeš da se kaješ? A čekaj, ne, a viš kako si ti perfidni bez obraza. Tek će ti biti žao. Ti meni? On ti kaže žao, a ti kao okrećeš leđa. Pa šta da kažem? Pa šta? Neće budu sam. A ti si poludala. O čemu ja pričam? Ludala bi. Šta se dešava s tobom? A šta mi se dešava? Što ga gledaš? Lepo gledate obraza, ti si... Ja gledam. Ja sam, Lakiću, ja dva meseca sam čutala. Ljudi su se krstili. Šta ste imali, kakav loš odnos ste imali i ove turbulencije? E, krstili se što ja čutim, ona. Sad, ko si ti, bre? Ne, bukvalno, ne. Druže, ko si ti, bre, skačeš, bre, s ljudima u veze, bre? Svima se svađa, nešto se poludela si. Zato što sam nervozna. Ne, nervozna si, ne, nego počeo više da te ovo radi, nego tvoj odnos sa Terzom, ja to tako vidim. Tako je. Šta? Nema se bavati, Milice. Druže, ja bih prevala da budem s njim. Ne kažem da nemaš šta da kažem, ali sa svima se svađaš. Ja ti mislim da meni nije više samo da budem s njim, da komentariš, boli me kurac da komentariš. Tako ispada meni. Boli me kurac kako ispada tebi. Ja ti kažem da je ključan problem bio što on nije htio mi lepo da rešimo. Razumeš? Nego odmah krenu na glavu kune, mislim ne, da mi je rekao si da bacila, se ljubio sa Milenom. Prebacila si mi tanjir, odmah si ti. Pa nije se ljubio, možda se napis pa ljubio. Pa kako da ti ne prebacila pa to prebacilanje? Pa šta ima da mi bacaš mi tanjir purš hrane? Šta si mi rekao da si... Ma šta, koji je to razlog da ti uzmeš da mi baciš? Šta da ću uradim? Ali to nije toliki razlog da bi ti digao frku, ti si prelazila preko Miljana i mnogo gori stvari. Ja bih prešla i preko ovo. Pa šta onda? Ja neću da pređem. Praviš dramu, to si mu ti dozvolio od samog starta, Milice. Nisam mu dozvolila, on je svoje liberalna si od početka. Ne, on je svoje granice trebao jasno sam da postavi. A ne, ko? Posle 6 meseci? Ja nisam znala 5 meseci da njemu neko prebacuje noge. Tako, jesi priznao da si me lago? Jesi rekao na debati da ti lažeš više u našoj vezi? Kaži bre. Pa jesi rekao ili nisi rekao? Kaži bre, čuje budalo, ja te branim. Zašto branim taj stav? Znači, da si ti lagala ono što si pričala na debatama? Šta? Onda si ti lagala. Ne, to je samo debata, ja moram da branim svoju debatu. A ne, te kako nemaš mišljenje ono što si branila? Ali ti si rekao da žena više lažno. Ti si kontra rekao od svoje debate. Druže, nismo govorili da žene treba više da lažu. Ali ti si rekao da ti više lažeš. Da bi tebe zaštitio. Ne. Da bi tebe zaštitio. Kako mi rekli su debate za jebanci, a što pričaš? Dobro, ajde, ajde, važi. Ja ti kažem, nemaš potrebe. A si mi rekao kući, lagao sam te za Maju. Ja sam tu krenula da... A nemaš potrebe, ja sam ti rekao, ti nismo... Jesi ti meni rekao u facu, pred ljudima ovde sviđa mi se Maja. E, sam ja rekla u lajvu na radiju da više volim bivšeg dečka. A ne zanima. Pa što onda, brate, što ne upomno? Pa ne zanima, evo, više neću ništa, komentariš da me zanimaš. Dobro. To je to. Ali ne možda me prebacuješ ovde da ti ideš da ja hoću budem voditelj kurac palac. Ti si to rekla sama. Ali ne po cenu da ne budem s tobom, bre, majmune, bre, retardirani, bre. Otkud ja znam, tako ispada. Pa ko ti je rekao ti tako ispada? Ispada tako, svi pričaj. Pa svi pričaj, meni su svi pričali, si ti kurvar, isti? Neka je malo. I šta? Neka malo. Čemu pričaš ti? Da izvuče ovaj stari razduh, pa ćemo da zatim. Jesi. Pa šta onda, jesam ja trebala verujem u što svi pričaju za tebe? Veruj, ili šta? Brate, nisi u pravu, veruj mi da nisi u pravu. Ma ne zanimaš me, brate, plači, radi šta hoćeš, brate. Radi šta hoćeš, ne zanimaš me. Za ono što si izgovorila, ne zanimaš me. Onda, ma majke, ma ne zanimaš. A za ono što si uradio? Mane, pa eto, što sam uradio, neću više budem s tobom. Pa eto, neću zbog toga reci da nismo zajedno! Zbog toga nismo zajedno. E, a onda ne prebacuj mene. Odjebi od mene. Ja čuo što nismo zajedno. Odjebi. Zbog agresivnog ponašanja. Tako ne je. Zato što ja hoću komentariti. Tako je. A nemoj sad da čutim celo,
svaki dan dok ne izađem odavde. Čuti. Jer me zabole kurac. Tako je, čuti. Nego mi je dosad ovdje, šta ja ovdje da radim nego komentariš? Šta da radim? Pa sad komentariš i da neću, neće, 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 sad neću zajedno. Namjerno. E sad neću namjerno. Sad nemaš ni vezu, nećeš ni da komentariš. Neću, nek idem kući, boli me kurac. Jesi normalan, brate, šta meni on priča? Brate, ne bacuje mi na nos to. Da, jesi, istina sam ja takva bezobrazna, kvarna, podla, volim da budem cinična. A neće svako cinična. To da trpi doveka. Do nekog trenutka neće više. Ili ti, a ja nasilje, hoću Đedoviću, ona meni. Pa ti njega izgorela. Ti mene tučeš, druže. 6 mjeseci me tučeš. Što onda meni govoriš da ja neću budem s njim ovdje? A?